To skora maloletna zadrugarka Milica Veselinović, nakon što je napunila 18 godina, se potpuno upustila pa se je obnažila za svoje fanove na streamu tokom emitovanja reality show programa Zadruga 5. Dok se je presmačila, Milica je podigla majicu, a tom prilikom su joj se videle grudi. Veselinovićeva je oduvek ponižavala devojke koje se svlače pred kamerama, ali izgleda da ona više nema tih barikada, naročito od kada je uspela ponovo da se okači mensuru Ajderpašiću oko vrata. Da li će se ovim ponositi Milica Veselinović iz Zadruge kada bude videla, ostaje nam da vidimo. Podsjetimo, prethodnih dana Milica i Mensur imali su žestoke svađe, da je u jednom trenutku situacija eskalirala, te ga je šamarala pred milijonskim auditorijumom.